Prvo kažem divljenjem se raste i onda poraste. Do tamo. Magla je. Treba krenuti, svaki dan krenuti. U tome je cela priča. Ni više, ni manje od koraka po korak. Sve što jeste, boli. Biti dobar na ovom svetu. Volim ovaj vek jer se u njemu rodio džez, film, rock and roll, Boris. Bárányok, a földi hópelyhek. Žuti pas, bez prednje desne noge, liže konjska govna na travanskim šinama, u subotu. Male ptičice kao da drhte, a ne da lete, izgleda da im nikada nije. Ne bih želeo da bude ja. Mogu koliko mogu. Zašto ovaj mali mrav vuče ovo veliko parče stakla? Mrave nisam video, a mogu bih se kladiti da ih je bilo. Umetnici su priča u kojoj živi mnogo ljudi. Bolje je šantati nego odustati, čini mi se. Otvorena zagada. Oda je smešan žanar, zatvorena zagada. Magla je. Treba krenuti. Svaki dan krenuti. U tome je cela priča. Consumando il mio corpo, nutro quello della vita. Thank you.
Bog, ljubav sa ženom, služenje umetnosti. Gledam u snagu Dunava, snagu koja jednostavno teče. Magla je treba krenuti, u tome je cela priča. Osetim, Beograd se plaši vode. Kako lako sa svojim manama dohodam na ivicu opasnosti. Život nije negde drugde, život je nešto drugo. Postati nežniji, pažljiviji sa nenasiljem u svakom deliću sebe. E pa krenuo sam na lutanje da ne bih lutao. Da govori samo usne koje ljube. Mislim, čistoća je neizbjegavanje. Lepota. Ptiči je govora. Na nebu. Neopisivo. Među lasta i drugih uličnih ptica, lasta se ne smije ubiti. Nežno spavajte, ljudi u Indiji. Jesenje sunce seje u mene svetlost za zimske dane. Mando, jesi dole? Evo me! Ali pazi, hodaj Miroslav. Hodaj Miroslav. Hodaj Miroslav. Rhythm saves. Rhythm spašavanja. Čili rhythm ratuje. Droganje možljivošći jest jedinom možljivom. Umetnosti nema bez života. Život ne bi postojao bez umetnosti. Umetnost i život su jedno, kao muško i žensko. Žensko život, muško umetnost. Man måste veta två saker. Dve su stvari potrebne. At bereta sin beretelse. Dobro ispričati svoju, priču. Och kunna bereta sin beretelse. I znati da znaš da pričaš svoju priču. To je ta snaga železničke stanice. To su ta mesta koje su žive, poštuju prirodu kretanja. Promena pravca priziva ples. I kao što mnogi ne razumeju matematiku, ja ne razumem nasilje. Teci kroz mene, Miroslave. Teći ću kroz tebe, Miroslave. Bože, teci i kroz mene i kroz Miroslava. Zbliži nas sa svim ljudima. Uvek teci. Nauči nas da budemo otvoreni prema tebi. Jer će onda sve biti kako ti želiš.
desno, po levo. Mirno, držaj! Dobrota je najvažnija, dobri ljudi su jači od rata. Jebe mi se, za sve mi se jebe. Tako bih opisao sreću na kraju hodanja. Sudokusi stari, krupni čovek zavlači ruku u narandžastu korpu za otpatke. Hodanje je milovanje. Nežnost je hrabrost.